opet, znači, danas započinjem opet iz početka preživljavanje onoj sačioni survival. Znači, imam onu mapu, ali ja bi opet do kraja. Znači, nazvat ćemo, kako da nazovemo, survival minus. Idemo u option, stavit ćemo bonus, ono, bonus chest. Ne, nije to to. Ne, ovo, evo ga, bonus chest. On. E, sad ne znam da li sam imao ovdje large biomis. Ali ja bi to da probamo, pošto... Znači, onaj large biomis, kako li već, sad čekajte. Biomis, znači to. I startujemo svet. Yeah. Ajde. Skinuo sam, znači tu na 1.3 sam skinuo tu meni item. Šta je ovo? Gde baš u vodu me spavneš? Evo ga, čest. Čekaj, torčeve da uzmem. Ne. Dobro. Pickaxe. Imam. Znači, evo kako izgleda tu mini item za 1.3. Ali dobro, sad to će da... Tako, neće da ga ugasim. Znači, malo će samo da... gdje sam ja tu spawnovan? E, daj bož da imam sad onaj... Šta je ovo pečurka ovde? E, sad kad bi našao onaj... Kako se zove već ono... Ono u džungli, ona... To je bilo ekstra. Ali izgleda ništa od toga, nego šta je ovo ovde dole? Krave! Eto, dve kože sam dobio. Eto ga. Šest već je. Ček da polovim i ovo. Kokobin. Evo ga, tri sam dobio. Ček da li da ga bijem sa krampom. Gde bežeš bre? Kako bi volio da nađem ono u džungli, znaš kako bi bio srećen. I trebam da pronađem ove... A, dosta čini mi se. Da bacimo, dosta, šta će mi više, ne mogu da skupljam. Znači... Nešto sam smoren, tako da... Čućete sada, kad gledate klip ovaj. Znači, smoren sam. Nije samo ovih dana, nego zbog raznih stvari što se desilo skoro. A u pitanju je ljubav. Ljubav? Pa to ti je neka zajebana stvar, vrate. A jebem ti, ja sam pa na foru i tako sam ga izduvao. Za nešto, za ljubav i tako to. Tako da ovih dana mislim samo na to, znači izmislite neka, na primjer, devojka da vas izradi, na primjer. Znači, ne bi bilo lako, znam. I mislim da se nekom od vas to desilo. Mogu da se kladim. Ali dobro, šta je tu je, brate. Život je dalje. E. Čekaj, zašto skupljamo još ovaj kokobin toliko?
kad... Nizašta mi ne treba ovako. Ouhuhuhu! Pazi kako lepo ovo. Zato što je large biomis, ono. Gdje se ovo, parkour? Opala! Ne! Parkour, bacanje, brate. Bacanje u dalje. Šta je ovo, neko ostarao, majko mu. Ne znam više gdje da se smestim. Ne znam da li da napravim... u steni nekoj. Jesto, sad čekajte, ovako ću da upalim kreativ. Izvinite, zbog ovog. Vidim samo da li je to jedno ostrvo. Kako ja vidim, jeste. A možda i nije. Ali što toko ga sporo čitava. Jeste, ovo je neko izgleda ostrvo. Eto, pesmica, tavan. Malo da mi, da ide uz mene. Jeste, ovo je neko ostrvo. Seri, brate, ostrvo. Tum, tum, tum. Tum, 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 kao sad ću kao obrati Toby Games. Jebati. Indijanac od svih najveći. Mislim ono super lik, zato ja i kažem Indijanac. Car je, znači. On, brate, za jedan klip izgine, brate. Ali ne znam gdje mi bude kuća. Čekaj, ovako ću nešto da napravim. Evo. Čekaj samo da počistim malo. Jao, gravel. Sumuče mi se odmah živio, čim sam ga video. Samo to da poravnjam i odmah gasim. Mislim ne da poravnjam, nego da izlojim ovo. Jel čekaj, da li tu da stajem? Šta fali, brati? Ajmo. Skupljamo sada cobblestone. Znam što ću da uradim ovako. Seri. Šta sam htio? Da, ovdje sam htio da stavim ovako. Lele, bre, idem baš na ostrvo. Da me odbaci. Ništa, ljudi, to bi bilo to za danas. Znači, u sljedećoj epizodi ćemo srediti, znači, ovo, kako se zove, u pećini, bit će to moja kuća. To je bilo to, znači, pozdrav za sve. I to je bilo to. Pozdrav.